Dobro jutro, poštovani gledaoci. Imali ste prilike da vidite pregled noći. A ukoliko se razmišljate da promenite neke navike što se tiče vašeg fizičkog izgleda, dosadila vam je klasična teretana, dosadili su vam klasični treninzi, imate problema sa držanjem, sa stavom, sa tim da ste stalno pogrbljeni, klinički pilates je idealno rešenje za sve vas koji se borite sa tim stvarima. Nešto stručnije i detaljnije će nam reći naša gošća, na koju sam jako ponosna, sa kojom sam uradila i fenomenalan prilog koji ćete imati prilike da vidite, Maja Whitford. Maja Whitford. I meni je trebalo 2 godine da naučim svoje prezime. Dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro. Hvala vam puno. Ti si se za ovo školovala u Australiji. U Australiji, jesu. Kako si se odlučila za ovaj sport? Da li si ti lično imala nekih problema pa te to navelo ili jednostavno ljubav? To je bilo prije skoro 15 godina. Ja sam se bavila pilatesom, ja sam uvijek bila u sportu i voljela sport. I te instruktorke tamo u Dubaju, kad sam tada živjela, su mi pitali si ti kad željela da se baviš ovim. Ja sam bila kao, nisam uopšte razmišljala o tome. I tako malo po malo je krenulo sa tom ljubavlju prema vežbanju i zdravom životu, da sam putovala iz Dubaja, sam mogla ići u Kanadu, pa sam završila taj fully certified stot pilates, to je velika škola kanadska pilatesa. I onda sam imala jako puno klijenata koji su baš imali bolove, hronične bolove, probleme, diskus hernije i svakakve neke druge bolove u telu. I htjela sam baš da se specijaližem da mogu da pomognem takvim ljudima koji u rehabilitaciji. Tako sam onda putovala u Australiju, bila i tu 3 godine sam završila tu diplomu kliničkog pilatesa. Da, ti si rekla da ljudi koji imaju, na primjer, bolove u kičmi ili u lumbalnom delu ili negde u nogama, uglavnom odustanu od treninga i prihvate tu bol. Klinički pilates malo je specifičan po tome što vi prolazite kroz tu bol. Pa ono što se kaže, moraš da je osjetiš, prvo ljudi moraju da razumeju bol. Postoje 2 vrste boli, akutna i hronična. Kada padnemo, ako slomite, ne da bože, nogu ili istignete mišić, to je akutna bol i tu hoćemo da odmorimo neki period. Ali što malo ljudi znaju, što je jako bitno je da za mišić, ako se istegne, recimo treba 3 do 4 nedelje da se izleči, za kost 6 do 8, a za ligament 12 meseci. Dakle, ako vaša bol traje duže nego što je vašem telu prirodno potrebno da se ono izleči, to je hronična bol. I hronična bol je specifična što je kompleksna i ne zavisi samo od jednog faktora, se vaše tkivo već izlečilo. Tako da mi gledamo taj biopsihosocijalni pristup ili integrativni pristup rehabilitaciji, znači gledamo da ljudi osete tu bol u kičmi, se ne boje bola, da je razumeju, da se njihovo telo izlečilo, nekada naš nervni sistem jednostavno šalje signale i nas nastavlja da boli dugo pošto se povreda izlečila. Tako da je bitno razumeti bol, da se ljudi ne plaše, da znaju da mogu da se pomeraju kroz tu bol i da koristimo te specifične vežbe, rehabilitacione vežbe, baš zato što je njima potrebno. Znači, kao što smo radili pravilne aktivacije mišića, prolaženje kroz tu bol, da nervni sistem se vrati u balans. I da nekako i kroz tu tehniku disanja budemo smireni, je li tako? Pa baš to. Znači, biopsihosocijalan pristup je efikasan baš zbog toga što koristimo te psihosomatske strategije disanja i razne druge strategije da bismo te dnevne stresove smanjili što je više moguće. Kad je naš nervni sistem u miru, onda i tijelo hoće lepše da se izliči. Tako koristimo vežbe disanja, pravilne aktivacije mišića, znači da stvarno kada podignemo nogu mišićima koji su pravilni, kao što si vidjela, možeš podići nogu iz vrata, ako te boli vrat, tako da učimo ljude kako pravilno da vežbe, kako pravilno da koriste svoje mišiće, svoje telo, da su u kontroli svoga tela i onda gledamo te psihosomatske strategije da bi oni stvarno regulisali ili spustili taj nivo stresova u životu. Na neke možeš da utičeš, na neke stvarno ne možeš, ali masa stvari poput briga oko dece, finansijski stresovi, stresovi na poslu, sve to nekako utiče na naš nervni sistem da postane onako baš senzitivan, tako da ako vi i sama znaš, ako se udaviš pa lepo si spavala, udaviš nogicu, manje te boli nego ako udaviš nogu kad si loše spavala. Tako da je to sve jako, jako kompleksno i povezano i treba stvarno taj integrativni pristup
rehabilitaciji da bi ljudi stvarno prevazišli dugoročno, to ne samo kratkoročno. I onako, uglavnom, bliži se leto, ljudi žele što pre rezultate i onda krenu jako sa treninzima u teretani. I jedan način, najviše što može čovjek da se povredi, da nije u kondiciji i da onda odjedan put krene suviše brzo, suviše jako i tako da podigne nešto suviše teško i onda se povredi. Ove vežbe što mi radimo, te stabilizacione vežbe, tu stvarno čovjek ne može da se povredi, to je tvoja noga, tvoja ruka, imaš legalno pravo da podigneš svoju nogu i svoju ruku sa svojim mišićima i da se osjećaš u kontrolu svoga tela i kada dobijete tu unutrašnju snagu, bazu, kada koristite duboki mišiće, vi onda možete postepeno, polako i da dodajete tegove i sve to, ali to je jedan proces, ne može tek tako. Ja sam sve vreme, pošto si ti inače spremala naše emisice, pričat ćemo nešto kasnije o tome, gledala u tvoje noge. Znači, one su se toliko iz zadnjeg reda videle. Tebi je svaki mišić onako vretenast, izdužen, prelep na svom mestu, onako jedna prava ženstvena figura. To se postiže tim kliničkim u pilatesu, zato što u većini slučajeva, znači svaki mišić, mi smo svi jači kad su nam mišići kraći, što se kaže, ali u pilatesu stvarno radimo na tim dugačkim mišićima, da im ljudi budu jaki kad su mišići dugački. To je to što dajete lepe vretenaste mišiće, gde smo da se istežemo i da jačamo mišiće, ne samo kad su kratki, što obično kad radite u teretani onako brzo, nego to vraćanje i stezanje da su u kontroli kad su mišići dugački. Ti si meni nešto odmah pokazala na kliničkom pilatesu, a to je jedan stav koji je pogrešan i koji je ispravan. Da li možemo to sad da pokažemo ovako da ja ustanem i da me ti onako gurneš kao što si me i gurnula? Evo, ako se režija slaže, znači kada smo mi u ovako nekom stavu koji je pogrešan, znači kada su mi spuštene ramena, izbačene ovako, što uglavnom svi tako stanemo. Sad su mišići nisu aktivni i nisu stabilni. Tebe sad je gravitacija gura na dole i sad sve onako se nekako spušta na dole. I mi sad hoćemo da stavimo položaj kosti i upravi anatomski položaj, da ti vratiš svoju kardicu nazad, da se istegneš i da ideš gore, znači ne daš gravitaciji da te spušta. Znači kao da hoću da poletim. Da poletim. Sad si osjećaš se lagano, svi mišići su se već sami aktiviraju, tebi telo hoće da pomogne da ti ne padneš, tako ti kada ideš i istegneš se mimo gravitacije, tebi se ti stabilizacioni mišići aktiviraju. Kada pokredeš, evo, tebi je sada stomak, samo što si stavila kosti na pravo mesto, tebi je stomak se aktivirao, mišići glutea su se aktivirali i ti pravilno stojiš. Znači, šta je bitno? Znači, uvučemo stomak, izbacimo, a ovako možeš iz profila da staneš. Pravilni položaj kičme. Ako znate anatomski položaj kičme, znači mi imamo malo zaobljenje u tom lumbarnom delu. Ovaj deo ovde. Znači, hoćeš da imaš taj lumbarni deo malo zaobljenje, znači nisi u ovom položaju, nego da imaš malo blago zaobljenje. Da ti je glava na pravo mesto, da nije napred, znači imaš isto zaobljenje u tom cervical ili vratnom delu. I onda je toralni del i torasik spanje blago zaobljena. I ti si sad tu prava, svi tvoji mišići su u balansu. Znači, to je bitno tako da stojimo. To je bitno, znači to je anatomski pravilan položaj kičme, da bi ti hoćeš tu da živiš i tu da se pokrećeš i tu da hodeš. I onda smo mi stabilni, onda kad nas se neko i gurne, mi smo... Tebi sad mišići, tebe gravitacija gure na dole, ti si stabila svoju kičmu u pravilan položaj, mišići ti duboki stabilizacioni su se aktivirali sami po sebi, tako ako ti mene sada čušneš ili ja tebe, da, ne mogu da se pomeri. A da sam ovako, vidiš, odmah idem nazad. Tako da se automatski si stabilna i to je to što je jako bitno u rehabilitaciji. I ti to njih i učiš i kako da stoje, a kad smo kod sedenja? Pa kod sedenja, znate kako, najbolja pozicija je tvoja sledeća pozicija. Ne valja biti statičan ni u jednom momentu. Znači, valja lepo sedeti, ali također ponekad valja se i opustiti. Ima masu ljudi koji imaju bol u leđima, 10 godina ih bole leđa, dođu, zato što ne pomeraju leđa, drže leđa statična 10 godina jer se boje bola. I njima, recimo, samo kažem, samo se malo opusti, dozvoli ti mišićima malo da se opusti, opusti se, sedi, njih prestane da boli. Kad pogledajte, ništa nismo radili, samo smo im dali dozvolu da se opusti, jer su razumeli bol, da ta bol više nije akutna, već je kronična, da se izlečili, da mogu malo i da se opusti. Tako sve zavisi stvarno individualno od situacije, od osobe do osobe. Neke osobe koje imaju onaj hypermobility, suviše su nestabilne, njima radimo onako malo, kažemo,
da se uozbilje, što se kaže, da se stabilišu. Koordinaciju pokreta, da su u kontroli svog tela, kada podignu ruku, da pravilni mišići podignu. Da podignu iz ramena, da, tako, ne iz vrata ili tako drugih nekih mišića. Tako jo, zašto nas ovo niko nije učio? Epa, to je anatomija. Ali kod muškarci isto tako za kod muškaraca također, kod svih. Ovo je nešto što je, to nije ono moj metod, to je stvarno nauka. Znači, nauka je dokazala sad da je taj biopsihosocijalni metod najbolji u rehabilitaciji. Pristup iz svih uglova. Da, to je najveći nivo naučnih istraživanja u svetu. Meta-analiza, systematic review, što su to pokazali. Tako gledamo te biološke faktore, anatomiju, funkcionalnu anatomiju, znači to se zna koji mišići dižu ruku, koji mišići dižu nogu. I onda da li posle određenog vremena ti to već radiš automatski? Pa evo, ja već radim automatski posle skoro 20 godina, ali to je to ono, u početku bitno si ispravljam. Da, ljudi da aktivno, u početku vam ja pomažem, a onda posle ti možeš samo i sebe da pomogneš. I to je čitava poenta, da ti možeš samo u sebe da koriguješ. Jer ti kada odeš iz mog studija, kada ideš u maksi, kada sediš, kad si pod stresom negde hodaš, da ti možeš reći, o, bole me leđa, e pa mogu da izađem iz tog bola tako što ću promeniti poziciju svoje kičme, otići u više anatomsku pravilnu poziciju i onda tebi telo hoće da pomogne, tvoje telo je pametno, ono hoće da ti pomogne. Ali no, moramo i mi da moramo pomognemo. I mi da mu pomognemo. E, pa sad vidimo kako to izgleda, klinički pilates, kako izgledaju neke od, samo neke od vežbica. Idemo i gledamo zajedno prilog koji sledi. Dobro jutro, dobro jutro još jednom od nas. Imali ste prilike da vidite na delu kako to izgleda klinički pilates. Mi smo se odlično zabavile, družile i ja ću sigurno nastaviti druženje sa tobom, jer onako zaista imaš pozamašnu i karijeru i školovanje i zaista si studiozno pristupila ovome, onako baš se dala, što bi se rekao, u ovaj posao. I možda nam kažeš, šta tebi često kažu klijenti posle određenog vremena, šta im je bolje u životu od kada treniraju klinički pilates? Joj, sve, baš imam puno lepih i komentara i to se može vidjeti i na Google review gdje je moj Majerica Pilates studio. I uvek se radujem kada vidim njihove komentare da sam im pomogla najviše da se oslobode bola, a onda i da imaju, dobiju tu veru i samopouzdanje i kontrolu nad svojim telom, nad svojim životima, da nije ta pobjeda, što se kaže, kraj i da neće moći više nikada da imaju kvalitet života kako treba, nego da stvarno mogu da žive. Jedna žena je rekla da sam obratila i veru i nadu i stabilnost. Tako da, što kažemo, stvarno celokupni paket, ono, psihosomatski. Znači, kad imaš kontrolu nad svojim telom, imaš i nad životom. I kada objasniš ljudima, nemoju se, baš to, da ne moraju da se boje, da oni onda izađu napolje iz mog studija i osjećaju se više u kontroli svojih pokreta, kako hode i u svakodnevnom životu. Kaže, osjetim se što si rekla, ovo je mišić, ona mišić pa me nije bolelo. I onda to je meni najlepše da vidim da one mogu same i bez mene da uživaju u svom životu. Evo, sigurno sad imamo dosta poruka. Boro. Da, evo, Ljilja kaže, pozdrav za gošću, tema je jako aktuelna, svaka čast. Onda vas šalje Goran, pozdrav tebe i Mici i vašu gošću, pobeđujemo dance. Pozdrav vašoj gošći. Si ispratila fudbal, pratiš? Jesam, pratim, juče smo gledali suprug i ja, da. Da, inače moram onako da pokrenem tu temu, jako mi je zanimljivo, tvoj suprug je pilot, ti si jedan period života radila kao stjuardesa. Jesam, da. I ja onako baš sam uvijek želela da pričam sa stjuardesom. Ti si rekla da se ne plašiš, apsolutno ne, nikad. Ne, plašim se, ne. Ja sam do duše davno radila kao stjuardesa skoro 20 godina, suprug je da pilot iz Australije, mi smo se tako i upoznali na avionu, one kliše, pilot iz stjuardesa, tako da je to neka lepa priča, sad skoro već 18 godina braka, da. I onako, daj meni neki savjet kad krenu turbulencije, šta se to dešava na nebu? Daj, molim, jer mene stresira sat vremena leta. A zamisli sad kad budemo letjeli daleko. Stvarno, veća je, ne bože, šansa da te ono pojede ajkola u moru nego da padneš s avionom. Tako da je to jedno od najbezbednijih, čak i bezbednije nego u kolima da si. Znači, ovo što viš po Beogradu, ova ludnica sa kolima, znači tu si manje bezbedna nego si u avionu. A šta se dešava kad ste... Pa znači, vazduh, kako se menjaju te vazdušne struje i ponekad i vreme, onda se uleti u tu malu turbulenciju, ali
mislim, eto, koliko meni moj suprug objasnio, to je ono stvarno najmanji ovaj problem. Već je problem da se sleti po letima. Da, najstresniji, da kažeš, nije ni stresniji, nego onako gde može najviše stvari da go wrong, je na poletanju sletanju. Tako ovaj deo kruzinga kada si u vazduhu, to je super. Tu si bezbedniji. Tu si najbezbedniji. Mislim, ono uživanje, kao da, što ti kažeš, ja zamislim kao da sam ono dao nekom auto, nekom brodu ili nekom vozu, nešto tako. Stvarno je onako lepo, ja volim, meni je tata bio pilot i sad suprug i ovaj sin hoće bude astronaut, tako da smo mi sve tako malo u... Na nebu, više se ne... Da, mi to sve volimo i baš ono, više volimo da letimo avionom nego u kolima, deca. Obično kad smo u kolima, posle par sati kao gdje smo stigli, a kad im kažeš idemo 16 sati da ustrojavamo, je kao samo 16, znaš, oni mogu 20. Da. Ja sam izbjegavala upravo te dalje. Sa Milice možeš eto kao budeš išla na pilates da te malo i opusti za let. E pa to ti kažem, da, te psihosomatske strategije, da tu budeš opušteno, tijelo jače, bit će ti puno bolje. Biće mi bolje u avion. Da, osjećat će se u kontroli i svoga tela i mentalne kontroli. Kad si u mentalnoj kontroli, onda i ti strahovi su manji. A što kaže jedan naš estradni umetnik, zašto aplaudiraju kao... E, pa to ni mom suprugu nikad nije bilo jasno što im aplodiraju kada se spuste. Meni je isto malo smešno ovaj. Ali ja možda, nešto, ne aplodiraju svuda i svi. Pa da, možda ljudi, eto tako kao i ti, imaju neke strahove. Daju podršku. I onda imaju možda tako malo neku turbulenciju. Ili čestitaju kapetanu ljudi kao zato što su... I ljudi koji putuju, znaš, masa njih puta iz ko zna kakvih razloga, imaju to jako puno problema. Neki putuju iz svesnih razloga, neki iz teških okolnosti. I onda kada napokon slete, znaš, ipak je to stresno za ljude koji nisu navikli, onda su kao joj, hvala Bogu. Ali što ja radim uglavnom? Ja prva počnem i onda svi... Ozbiljno, da. Ali ono što mog supruga najviše nervira, to je kada se avion zaustavio, svi već ustanu da vade kopere. Znaš što ja uradim, na primjer, kad mi pride stewardesa ili steward, nebitno je, onako vidim da su onako ljubazni, ali dobro, jeste većina, kažem, kad su još naši, na primjer, kažem dajte mi mail i broj leta da vas pohvalim i oni ste svi oduševni. Ozbiljno, eto vidi, pa vole, da se pohvalim. Nije lak posao. Kad pohvališ stewardesu ili stewarda, ali ne samo stewardesu, nego celu posadu, onda oni te tu i kako se zove, da malo više vodi računa i to im znači da ostaje po posadu. Ja maltretiram stewardesu, kad ćemo sleteti, ali normalno ovo što se drma. Ugušit ću se, još koliko imamo. Znači, jedna od omiljenih putnika, stewardesa odu tamo u kabinicu i kolutaju očima. Nekad me tako uhvati panika, znači, to je strašno. Ne, znači, stvarno, to kada razumeš, isto kao i bol, kad sam ti pričala, kada razumeš da nisi povrijeđena i da te boli zato što iz mnogo drugih razloga, onda se manje plašiš. Tako i kad budeš razumela više i oko aviona i to... Kako poleće, da sve onako naučno, stabilno. Ti si dosta onako lepo pripremila naše misice. Možda vam kažeš kako ti je to bilo iskustvo, može se reći pravo u centar si. Da, mnogo divno. Ja ove vesnu znam već 20 godina i kad sam se vratila po mom povratku u Srbiju smo se onako opet povezale. Ona je krenula da dolazi na časove pilatesa, onda rekla joj, Maja, moraš doći sa misicama i meni je tako bilo zadovoljstvo da me je pozvala i baš sam uživala da radim sa njima. Oni su stvarno oko lepe, mlade, hvala Bogu, nemaju nikakve velike povrede ili bolove. Tako da je baš bilo zadovoljstvo, da je onako, više je bilo da se povežu sa svojim telom, da im se da, da se osveste, da se telo osvesti, da razumeju gde im je kičma u prostoru, što njima jako bitno pri hodu, kada budu bili na pisti i da dobiju to unutrašnje samopouzdanje, što kažemo lepota... Boga mi dala sin samopouzdanje. Lepota stvarno dolazi izunutra, ja sam se baš trudila da onako se ono osjećaju mirno, spokojno kroz te tehnike disanja, da su im um i emocije u miru, pa da tako samim tim i telo bude jako i da stvarno su onako me oduševile. Da li si primetila tada na pripremama još ko će biti mesec? E, pa nisam, svi smo imali neke naše favorite, ja sam stvarno uvek gledala to po karakteru, više bila i ja kad gledam tako telo, gledam te mišiće, ligamente, ja stvarno odam duboko, tako da su one sve se trudile, bile su onako divne, stvarno je to, Aleksandra je fenomenalna i karakterno i ja sam oduševljena što je ona pobedila i baš sam srećna za nju, da. Tako su sve bile, sve su se trudile i sve su vredno radile. Koliko je bitno to disanje tokom vežbanja? Mi nekad i zaboravimo i kad plivamo da dišemo. Da, pa dosta je bitno disanje, znači pravilno disanje stvarno opušta nervni sistem, što je jako bitno. Pravilno disanje aktivira sve te najdublje mišiće disanje, znači interkostalne mišiće koji su među rebrima, te duboke stabilizane mišiće, tako da
jako je bitno, prva vežba uvek je da naučite ljude kako pravilno da dišu i to ponekad ona pogreška, pola sata ne vidiš ništa, samo ih učiš da dišu, ali kada to nauče, iz toga sve ostalo puno lakše ide. Ajde da pogledamo kako to izgledalo sa našim misicama. I polako se spuštamo dole, još dva tako, idemo. Kao da hoćete mene da pipnete, gurete po meni, leđa se na podu i polako i elegantno. Držite korset, stomakić je uvučen. Bravo, i visoke ste, odgurujete se od podnice. Malo guza je natrčena nazad, idemo desna noga ide pozadi. Sva težina je u kukovima, odgurnite se od poda i dižemo nogu. Gore, dole, gore, dole, još dva. Podignite nogicu gore, odgurnite se od poda, stomak je uvučen, ruka ide lepo napred i držimo balans, glava je podignuta, odgurnite se od poda, pet. Ja jako volim pilates, ovo je prvi put da radim u prirodi i mnogo mi se dopada zato što radim na unutrašnjim mišićima koje ne aktiviramo svesno, sad ih aktiviramo podsvesno, koji su nam bitni najviše za naš, za našu poziciju dok hodamo, stojimo, što je jako bitno eto, za osobe koje su se kandidovali za mis. Ja sam Maja Witford, instruktor kliničkog pilatesa, ovdje sam u prelepoj Grčkoj sa misicama Srbije. Kao što svi znamo, lepota stvarno dolazi iz unutra i mi kroz klinički pilates pokušavamo da aktiviramo i nađemo te najdublje mišiće koje postoje kod nas u telu, koje čak neki ljudi kažu ja nisam nikad ni znao da imam sve te mišiće u svom telu. Tako da je to nešto jako, jako lepo, devojke se osjećaju da su u kontroli, sigurne i bezbedne u svom telu i radimo na psihosomatskim faktorima da bi se one osjećale i mirne iz unutra i da bi ta lepota stvarno dolazila iznutra ka spolja. E, kao što si rekla, fenomenalna energija, baš se onako vidi i devojke su rekle da su otišle kao jedne osobe na to putovanje, vratile se sasvim drugačije. Koji su po tebi faktori sve još bitni, sem, eto, da li ih savjetuješ vezano za ishranu, za spavanje, za način života? Pa baš to što smo rekli, te sve biopsihosomatske faktore, znači da bitno je da lepo... Ti dođeš i kao psiholog. Pa nisam ja psiholog, ali eto, znam te strategije, ja jako puno radim sa psihoterapeutima ovdje u Srbiji, što kaže da moja klinikinja Maja, ti si sve nas poslala kao psihologa. Ali ja kada vidim stvarno da ljudi tako se bore sa tim nekim psihosomatskim faktorima, meni moj posao će biti puno lakši da im ojačam telo ako oni idu kod psihoterapeuta. Tako da znam dosta tih strategija za te psihosomatske faktore i tu sam se trudila da im pojasnim kako da lepo spavaju, da jedu, da pronađu taj unutrašnji mir, to njihovo sigurno mesto, tako da ništa što kažemo sa spolja kad neko čušne gurne ne može da ih poremeti, bilo da je emotivno, bilo da je fizički. I to smo se tako trudili. A stalno imamo ta čuškanje sa strane. Pa stalno, znači pogotovo u tom njihovom poslu, dosta ljudi te gleda, stalno se susrećeš sa ljudima, bitno je da stvarno imaju tu unutrašnje, da su ukorenjeni onako duboko unutra, svoju tu unutrašnju snagu i sigurnost. Prvo emotivnu, a onda naravno i telesnu. Da li ti onako već kad vidiš devojku ili muškarca kako stoji, kako sedi, možeš da zaključiš? Da, samo vidim kosti, ligamente, koji su mišići kraći, koji su dugački, gde treba da se menja, kako kosti da se postavljaju. Ja samo to vidim. Sve odmah. To je profesionalna deformacija kad sam u maksijulu, tako samo gledam, samo vidim tebi glava, vamo, rame ovde. Sve se vidi, ja? Da. Koliko se muškarci usuđuju da dođu kod tebe? E, pa dolaze kako se, evo pogotovo recimo moj suprug koji ono je pilot i on onako ima malo teško me da se rotira kad je u avionu i neke pokrete mu je teško raditi, tako da oni su onako i njima jako puno znači da nađu te duboke, pa to da nađu te duboke mišiće, tako da dosta sportista, znači ljudi koji su imali povredu, profesionalni sportisti ili tako, njima je to isto jako bitno za rehabilitaciju da bi mogli da se vrate tim brzim pokretima koje hoće da rade, tako za muškarce isto jako, jako bitno to. Kako pilot zna gde leti? Kako bilo zna da li imaju rut, imaju mapu, imaju te mape, ja kad on otvori tu mapu, ja to ništa ne razumem. Bitno je da ovo ne razumem. Znaš, što je moja mama je svog svema, ona je govorila za mog oca pokojnog, on je pilot bio, kaže, ma Majo, pilot ko pilot, gore, dole, levo, desno. Tako da ja mog supruga, kad malo zezam, kada on tako to
ozbiljno shvati kao što i treba, ja ga zezam, ma daj, rekao, gore, dole, levo, desno. Nema semafora i to. Pa to, rekao, tu pa levo. Nema semafora, nema prekršaja. Ali to je stvarno kompleksan posao i zahtevan i emotivno i fizički i nije za svakoga, jer znaš, ono, moraš imati hrabrosti za tako nešto. Hrabrosti, bravo. Kako ljudi koji žele da počnu da rade na sebi i na svom telu i držanju mogu da stupe u kontakt sa tobom, jednostavno da im, eto, daš smernice? Pa, ja imam studiju na Topličinom Vencu, zove se Maja Rehab Pilates i možemo da se nađu na Instagramu, imam svoj website Maja Rehab Pilates, tu im broj telefona i kontakt, tako da su dobrodošli. Da ohrabrimo malo i onako žene koje imaju problem sa kilažom. Sigurno da one kada vide tebe tako mršavo i te devojke koje se rastežu na tim vežbama se ne usuđuju baš da dođu i da dižu noge. Da li je to njima potrebno prvo da smršaju? Ne, nikako, baš obrnuto. Baš ljudi koji hoće da smršaju, bitno im je da nađu te stabilizirane duboke mišiće. Jer im to, i čak što sam ti rekla, kad imaš i više kilograma, ti mišići ti daju tu unutrašnju snagu i držanje, da te ne bole leđa, da težina je pravilno raspoređena u telu. Tako da je jako, jako bitno, pogotovo za žene da nemaju to da more da smrše ili stid ili sram. Znači svako telo je lepo telo i treba da se da ljude se osjećaju samopouzdano i jako u svom telu. Bilo da smršaju ili ne, a ove vežbe im baš daju to, tu unutrašnju sigurnost. Znači može i da se smrša pomoću ovog? Naravno, pa nisi, uvijek je taj balans. Zato što izgleda previše lagano pa da objasnimo ljudima da to uopšte nije lagano da se preznoje. Nije lagano, zato što vi stvarno se i preznojite, što si sama videla, i kad pravilno aktiviraš sve te mišiće, ti dobijaš jako brže rezultate nego kada vežbaš, recimo ne radiš vežbu pravilno i ne aktiviraš sve te duboke mišiće. Tako da vidiš jako brže rezultate ako se pravilno rade vežbe. Koliko puta nedeljno je potrebno? Pa idealno je 2 puta nedeljno, naravno uz korigovanu ishranu, što je jako, jako bitno. Znači možda imaš smanjen unos kalorija, više unos proteina. Pogotovo za žene 40+, znači nama treba puno više proteina nego mlađim devojkama da bi zadržale mišićnu masu, tako da dosta kod nas žena recimo ne jede dovoljno proteina, tako da su ti proteinski suplementi bitni. Mi izbegamo da se ne bi nabildovali. Pa nije, i to je jako, jako pogrešno. Znači, nama ženama treba oko 100-120 grama proteina dnevno kad pogledaš. Samo da bi zadržala mišićnu masu, što ti je jako, jako bitno posle i da bi mogla... Ja možda unosim 7 grama. E, pa to ne treba. I što imaš više mišića, ljudi ne razumeju da su mišići su ti kojim se gorevaju kalorije u stvari. Tako da ako hoćeš da smršaš, treba da staviš mišićnu masu. Sigurna sam da ćeš nam opet biti gošća, jer boga mi sad me ovo tek zainteresovalo, ove tvoje studije. Nisam imala prilike da razgovaram sa nekim koji je toliko stručan u svojoj oblasti. Hvala ti što si podelila sa nama svoje znanje, iskustvo i odvojila svoje vreme. Sigurna sam da ćemo i sarađivati i družiti se opet. Možeš, eto, ako ti želiš nešto da pozdraviš, da kažeš. Evo, hvala vam puno što ste me pozvali. Bilo je zadovoljstvo podeliti sa vama znanje o anatomiji i pilatesu i generalno o životu. I eto, nadam se da ću vas vidjeti u studiju. Naravno. A mi sada idemo malo da se još razgibamo, razmrdamo. Red Radio 93,7 MHz i ulazi naša sljedeća gošća koja će nas također razmrdati.